I dobro jutro još jednom, nedjelju dana kasnije. Ja sam i dalje na istom mjestu. Šalim se. Napravio sam pauzu bukvalno 10 minuta da uživam malo u svemu ovome što vidim okolo, da napravim neke fotografije, da napravim, da, sin pozdravlja, da napravim neke lepe snimke, kadrove. Peska ćemo malo izgleda poneti za Beograd, što nije toliko strašno, to će vetar sve da oduva. Ajmo polako da ga skinemo sa štendera. Ok. Kamere snimaju, sve snima. Kad budemo došli ovdje do ove krivine, gdje piše Lejanka, tu ćemo da vidimo da nastavimo pravo, možda. Pa da idemo kroz mramorak. Ali ajde vidjet ćemo kad dođemo dotle. Ništa, idemo lagano, vidjeli ste u dolasku vožnja po pesku, bar po ovakvom pesku, sa Simom nije toliko strašna. Kontrolu proklizavanja sam isključio. Osjetio sam možda u jednom trenutku kao da je malo proklizao zadnji točak, kao da mi je malo izleteo, ali vidite kako ja vozim 15 na sat. Mislim, ovdje bukvalno i da prokliza, ja mogu nogama da ga zadržim i da ne padnem. Potrudit ćemo se da se to ne dogodi. Dobro, kad malo uđemo ovaj malo dublji pesak, osjetimo onako da šeta levo desno. Čekaj, čisto da probamo malo, igramo se, učimo, isprobavamo. Kad ćemo, ako nećemo sad. Op, dobro. Nije strašno, bar pri ovoj brzini. Šta me nervira ovo što lupka napred, ova plastika. Mislim da je blatobran u pitanju prednji. Mislim da on malo lupa i malo zeza. Zanimljivo iskustvo, moram priznati. Jako zanimljiv put, pogotovo kad ste na skuteru. Čestitamo, nadamo se da ste uživali u jedinstvenim predelima posljednje oaze. Jesmo. Samo da vidimo nešto, malo me navigacija zeznula. Ok, to. Sad ima tu još mnogo staza kojima bi bilo zanimljivo voziti. Konji uživaju i dalje. Kao što rekoh, ima još tu mnogo staza koje bi vredelo možda obići, kojima bi bilo zanimljivo voziti. Ali to neki drugi put. Kažite mi sad, je li pametno što vozim ovako po sredini ili bi trebalo da idem po ovim kolotrazima gdje je bezbednije? Ajde, vi koji znate kako se vozi po pesku, koji imate iskustva, pišite šta radim dobro, šta radim pogrešno. Nezgodno mi je da stojim i da vozim, previše sam visok. I onda ne mogu lepo da držim korman. Savijene su mi noge i baš je onako neudobno i nezgodno. Nekako mi se čini da je bolje po ovim kolotrazima, jer onda čak i da hoće da iskliza nema gde. Jer oni drže točak, onako stegnu ga, da tako kažem, i on ne može da pobegne ni levo ni desno. Možda bi malo veća brzina čak i bila preporučljiva ovdje da bi centrifugalna sila uradila svoje i da bi me držala na ovim kosim delovima. Sad kako ono beše, kuda sam ovdje ja prošao? Dolovo, dobro, tamo. Kako sad beše? Znate šta, ja ću da rizikujem i da krenem ovuda. Ovdje vidim trag nekog točka. Ok. Sreće prati hrabre. Znam da ovo zvuči smešno vama koji vozite neki onaj pravi off-road i koji ste ovuda prolazili milion puta i to 10 puta većom brzinom nego što ja sad vozim, ali ajde bre ljudi, prvi put mi je, pustite me na miru, nemojte me zezati. Kako sad beše, ovuda smo došli, ili tako? Ovom stranom smo vozili. Može ovako. Može.
Bar ćemo da izbjegnemo jer ne znamo koliko je duboko i šta se nalazi ispod, kakva je podloga. I to je to, izlazimo na suv put, ja mislim da više nećemo imati ako skuter ostane u jednom delu. Mislim da više neće biti nekih, kako to kažu, izazovnih delova. Što ne volim kad ljudi koriste reč izazov umjesto reči problem. U stvari dobro, u ovom slučaju ovo jeste izazov, ovo nije problem. Izazov je voziti skuterom po ovakvom putu, ali problem, kao što vidite, nije. Dobro, sada vidimo. Ja sam ovdje planirao da nastavim sad pravo na ovoj raskrsnici, pod znacima navoda. Samo da me pas ne pojede, neki pas laje na mene. Jurimo 30. Ozbiljno bih mogao malo da usporim jer stvarno nije prijatan osjećaj. I osjećam da će skuter da počnu polako da mu otpadaju delovi. Sad. Ne deluje mi tamo kao put kojim bi bilo pametno ići. Nećemo. Idemo vuda kuda smo došli. Ostavljamo te avanture za neku drugu priliku. To je to. Toliko od peska za ovo uključenje. Jako zanimljivo iskustvo, mora da se prizna. I žao mi je što nemam malo više vremena, možda ipak ovo trebalo da ostavim za onaj pravi godišnji odmor i da onda probam malo još duže tamo da vozim, ali mislim nikome ne sprečava da za nekoliko dana ponovo dođem ovdje i da se ponovo tu provozam, ovaj put malo da odem dalje i da vidim šta ovaj skuter može i kakav je u vožnji po pesku. Ostavljamo vetropark i krećemo polako nazad za Beograd. 8:37. Dobar sam, dobro mi je prolazno vreme, očekivao sam da ću ovdje stići tek negdje oko 9, a evo ja ću do 9 stići možda i nazad do Pančeva. Ok, sad ćemo, ajmo sad ovako da stanemo ovdje, da sačekamo da prođe čovjek. Svi delovi su i dalje tu, kamere su i dalje tu, zvono i dalje je tu. Vetroelektrana Čibuk 1. Što znači da postoji Čibuk 2. Samo ne znam gdje. Znam da među vama koji gledate moje klipove ima onih koji od nedavno voze Sim ADX 300. Jako bih voleo da čujem kako se on ponaša u vožnji po ovakvim putevima. Pa ako nemate ništa da radite ovih dana, možda biste mogli da organizujete neku vožnju. Namig. I da vidimo kako to izgleda iz vaše perspektive. Joyride, kao što vidite, jako lepo se pokazao. Ja nemam nikakvih zamerki. I sad da meni nije žao skutera i da meni nije žao da ga lupam i da ga rastresam po ovakvim terenima. Šta znam, razumem ljude koji vole off-road. Ne znam, ranije sam bio u fazonu, daj brate, šta ti to treba u životu, što voziš po takvim putevima, izginut ćeš negde, polomit ćeš se.
Ali dobro, isto tako sam bio u fazonu, ma ja ću da vozim skuter samo kad je sunčano, kad nema kiše, vetra, kad nije hladno, samo od kuće do posla i nazad. I eto šta se dogodilo 2 godine kasnije. Ima jedan jako težak deo u ovakvim vožnjama, a to je što moram da brinem o kameri, o uglu kamere, o tome šta snimam, o tome kako treba da okrenem glavu da bih snimio neke zanimljive stvari, a usput moram da gledam i kuda vozim. Tako da mnoge od ovih stvari koje vi vidite na snimku i ja ću prvi put vidjeti tek na snimku, jer ja sad, meni su oči okrenute u desno da bih gledao put, a kameru okrećem kao ovim vetrenjačama da bih mogao da ih lepo snimim. I onda tek kad budem prebacio snimak i kada sve to izmontiram i namestim lepo, tek onda ću da vidim u stvari šta se sve vidjelo ovdje i kako je u stvari bilo u ovoj vožnji. Kuda sad ovi putevi idu? Ne znam. Nema ih ni na mapi, tako da neću sad da se zezam i da negdje zalutam pa da moram da se vraćam. Idemo vuda kuda me vodi navigacija. Bila je jako lepa vožnja. Pa da je ne kvarimo. Jedno pitanje. Koliko se sećam, ja nisam ručno ponovo uključio kontrolu proklizavanja, a vidim da više nije isključena. Verovatno se sama uključila u nekom trenutku, možda kada sam prešao neku određenu brzinu. Polako bre. Ne znam kako to funkcioniše kod Sima, ali kažem, ne sećam se da sam je ja uključivao ručno. Kad sam ugasio pa ponovo upalio skuter, mislim da je i dalje bila isključena, ali sad nisam 100% siguran. Ništa, pogledat ću na snimku kad se to dogodilo. 72 km od, u stvari dobro, ja ne računam ono juče kad sam došao od pumpe do zgrade, ajde da kažemo 70 km od Beograda do Peščare i evo sad nazad ovaj deo, koliko sam do sad prešao. 72 km i nekih, koliko je to bilo, možda sat i po, tako nešto, sat i po vožnje. Ja se jako lepo osjećam, Sim je jako udoban, štitnici za ruke rade posao samo tako, ovo đubre mi se baš ne sviđa, ovdje nismo morali to da ostavljamo, ali ajde, takvi smo ljudi, šta ćemo. Dok se ne uvedu kamere i novčane kazne, ovo se neće popraviti. Bruka. Kakva smo stoka. A to nije došao neko iz Beograda, iz Valjeva, iz Niša, to je bacio neko ko živi ovdje, majku mu. I ko treba da uživa ovdje, čija deca treba ovdje da se šetaju, da se voze, da... je strašno. Uglavnom, kao što rekoh, Sim jako udoban. Štitnici za ruke rade posao savršeno. Štite od vetra, od hladnoće i mnogo je prijatnije nego ranije. Imam samo ove kožne rukavice, nemam, samo da vidimo navigaciju, idemo levo ovdje. Nemam one obične zimske rukavice ispod njih. I skoro da uopšte ne osjećam hladnoću. Rekao sam u dolasku u prethodnom klipu, osjetio sam onako malo da je hladnjikavo po rukama, ali kao da imam rukavice i da stojim onako negdje na zimi. Uopšte ne osjećam kao da vozim, jer ovo jako dobro štiti od vetra. Tako da je to bila prilično dobra investicija, nije bila ni neka velika investicija, koštali su možda oko par hiljada dinara sa sve carinom i dostavom i šta god da sam još platio. Osnovna cena im je bila negdje oko 1500 recimo, tako nešto sad, ajde da vas ne lažem. Od svega ovoga što sam namontirao na skuter, ja mislim da je ovo zvonce bilo najskuplji komad opreme. Ova šipka je koštala nešto tipa 400-500 dinara, tako nešto smešno. To je pravi bajker. Mogao
sam da svratim ovdje na kafu. Nema veze. Idemo kući. Ne bre kući, idemo na posao. Bilo bi lepo da idemo kući. Naredna 3 dana, danas i još sutra i preko sutra, tu su mi kolege iz Švajcarske, tako da neće biti toliko prostora. Gospodine, ajde malo samo držite desnu stranu, molim vas, hvala, divni ste. Neće biti toliko prostora za neke duže jutarnje vožnje. Popodne ću isto morati da ostajem do 5-6 na poslu. Onda će možda biti dobra prilika da napravim jedan kratak video o tom popodnevnom provlačenju kroz špic u 5, pola 6. Tako da možda i to vidite uskoro na mom kanalu. Kako to izgleda kad ja odlučim da se provlačim kroz beogradsku gužvu i da stignem kući što je brže moguće. Pa eto, ko zna, možda bude i to. Ostanite sa mnom i saznaćete. Sad malo isprobavam ovaj položaj nogu na ovim kosim, kako se to kaže na srpskom, nogostupima. Nemam pojma koja je prava reč za ovaj deo gdje idu noge. Jedino što mi sad smeta je što ove navlake za noge baš i ne rade svoj posao kako treba, jer sad mi ulazi vetar svuda. I onda je malo hladnjikavo, ali dobro, dosta je, čini mi se, viša temperatura nego što je bila u dolasku. Dosta je onako toplije i prijatnije, tako da možda čak mogu i bez ovih navlaka sad da vozim, ali neću. Ne bih da mi postane neprijatno, jer stvarno jako je lepo jutro, jako je lepa bila vožnja u dolasku. Ne želim to da kvarim bilo čime. Gledam da mi bude što je moguće prijatnije. Uživam u vožnji, uživam u životu, uživam u ovim lepim putevima, pravim, malo dosadnim, ali jako lepim, što je lepo drvo. Još jednom, kao i u dolasku, uživam u ovim lepim drvoredima pored puta i još jednom moram da konstatujem da je to jako lepa stvar i da ne vidim razlog zbog čega svuda po Srbiji, pored svakog ovakvog otvorenog puta, ne bi bio zasađen, ne mora 2, ajde 1 drvored sa jedne strane, 1 sa druge. Ne mora ni da bude neko preskupo, atraktivno, dekorativno drveće. Znači dovoljno je da budu neke breze ili nešto, šta ja znam, šta god da je najjeftinije da se posadi. Bitno je samo da je drvo, bitno je da bude nekog zelenila i zbog toga što je lepo ovako estetski, i zbog čistog vazduha, i zbog smanjenja temperature, zbog pravljenja hlada. Mislim, ne vidim stvarno šta je problem da se to uradi. I kao što sam rekao i u prethodnom klipu, da, znam, jeste investicija, jeste ulaganje, ali kad se već napravi put i kad se ulože desetine i stotine miliona evra u sam put, što se ne bi potrošilo još nekoliko desetina hiljada evra u drveće? Da se bar ulože pare u nešto korisno i nešto što će donositi neku korist ljudima i prirodi i što će pozitivno uticati na zdravlje i na raspoloženje i na sve. Hrastova šuma desno. Ne znam sad, ima 2 puta desno pa ne znam koji tačno. A i ne znam koliko je daleko, možda bi to bilo lepo vidjeti, ali ajde, drugi put. Definitivno ponavljam ja ovu vožnju i definitivno dolazim ponovo do Deliblatske peščare u nekom trenutku, pa ćemo onda vidjeti da organizujem sebi nekako dan, da imam malo više slobodnog vremena i da mogu da i obiđem i tu Hrastovu šumu recimo i da malo odem dublje u pesak i da se vratim nekim drugim putem da vidim još nešto. Ali dobro, i ovo je bilo meni bar potpuno lepo. Sad nam ostaje samo da se vratimo za Beograd i da se probijemo kroz onu gužvu u onom odvratnom u onoj odvratnoj betončini. Jedna stvar koje se plašim na ovakvim putevima gdje ima ovih sporednih puteva koji idu u njive su poljoprivredne mašine i kamioni. Sad ja i ne znam šta je ovo, da li je ovo traktor neki ili jeste traktor, neki veliki traktor sa prikolicom.
jer ja sad ne znam da li on gleda u retrovizore, da li mu radi migavac, da li će on da odluči samo odjednom naglo da skrene negde. Dobar je, evo, ima i uključena svetla, ima i gore onu naranđastu rotacionu lampu, dve zapravo, svaka čast, pohvale za traktoristu. Ne samo što poštuje zakon, nego i brine o bezbednosti drugih vozača, da mogu da ga vide. A da vam ne pričam koliko ih viđam bez ikakvog svetla, bez ikakve oznake i to uveče, onako na otvorenom putu. Sada imam onaj throttle lock, onaj što se zaglavi gas za kočnicu, možda bih mogao malo i da i ruke odmorim. Znam da to nije pametno, znam da nije bezbedno, samo se šalim, ne bih to stvarno uradio, ajde šta se odmah ste se uhvatili da pišete komentare, ajde, uživajte i gledajte kako vozim. Evo, obe ruke na kormanu, prsti na kočnicama, pogled, bravo. Ok. Baš je lepo. Koliko god bili nekome dosadni ovakvi putevi za vožnju motorom, mislim, nije samo nije put i nisu krivine jedino u čemu može da se uživa. Uživa se i u prirodi, u pogledu na neke stvari pored puta, u okruženju. A kad je put ovakav, kad je prav, kad nema nigde nikoga, ja mogu da malo priuštim sebi taj luksus da gledam levo desno, da razgledam okolinu. Ono što ne bih mogao da uradim na nekim krivudavim putevima gdje u svakom trenutku fokus mora da bude na 100%, moram da u svakom trenutku pratim šta se dešava ispred mene. Ne kažem ni da u ovome treba pretjerivati što ja radim, neću ja sad da vozim, ide mi auto u susret, neću sad ja da gledam levo desno i da razgledam okolinu, ali evo sad recimo vidim nema nikog ispred mene na 500 metara, nema nikakvih sporednih puteva odakle neko može da mi izleti, čak i ovdje gdje ima, mislim da sasvim dovoljno se vidi, dovoljno je velika preglednost da mogu da primetim ako se neko približava putu. Ono što može da bude opasno je da neka životinja izleti iz ovog žbunja, grmlja, drveća. To jeste jedan od faktora rizika, ali dobro. Gledam dovoljno daleko ispred sebe i naravno ne skrećem pogled sa puta na više od par sekundi. Ali malo moram ja da uživam, zato se valjda i vozim. A vi ste mislili da ja vozim samo da bih vama pravio snimke? A nije. Ima tu malo i mog uživanja. Mene ovo najviše i košta. Šalim se. Još malo konja. I još jedan ležeći policajac. A što ne ostaviše bar 20 cm sa strane da možemo mi da prođemo lepo na motorima? Ja ne znam da li postoji neki propis koji reguliše širinu ležećeg policajca ili se to ostavlja slobodnoj volji onome ko ga postavlja. Da li mora da bude od ivice do ivice puta ili može da se ostavi određeni prostor koji ležeći policajac neće pokrivati. Kako to ide, ako neko zna nek napiše u komentaru, baš me interesuje kako tu stoje stvari, a ja i dalje uživam u ovom četvorostrukom, šestostrukom drvoredu, 2 reda četinara, jedan red breza sa leve strane, sa desne strane 2 reda breza i 2 reda još nekog drveća koje ja ne umem da prepoznam. Ako znate šta je, napišite. Šta god daje, jako je lepo i stvarno za svaku pohvalu što ovaj put ovako izgleda. Kogod da je za ovo bio zadužen, a ovo je nešto što je zasađeno pre 20-30 godina, tako mi bar deluje. Kogod da je tad bio zadužen za ovaj put, svaka mu čast. Samo da vidimo, ja ovdje idem desno. Kaže navigacija, nema nikoga, idemo. Ulazimo u Pančevo, dobro, još uvijek nismo baš u naseljenom mestu. Još uvijek je ograničenje 80. Opasnost. Zašto opasnost? Ukrštamo se sa sporednim putem.
koji ide pravo, a mi onako dolazimo na taj put pod nekim uglom, pa da onda neko ne izleti odavde, zbog toga je vjerovatno opasnost. Ok, prošli smo opasnu tačku bez ikakvih problema. Super. Inače, kao što sam rekao u prethodnom klipu, ja sam do Deliblatske peščare već vozio jednom. I to je bilo, ja mislim, negdje u decembru prošle godine. Također, išao sam naravno sa Simom i to je bila, ja mislim, njegova prva duža vožnja. I također je bila jako lepa vožnja, iako je bilo malo hladnije. Tad nisam imao ni ove štitnike za ruke, tako da su mi se šake zaledile potpuno. Bilo je čak i malo snega na putu, pored puta to naravno, ali i na putu tamo negdje blizu peščare. I onako, mnogo sam vozio sporije i opreznije nego što je to sad slučaj. I kažem, meni je bar bila jako lepa vožnja i jako zanimljiva, ali tad još uvijek nisam imao ovo rješenje koje sad imam za snimanje zvuka i za napajanje kamere. I tad sam imao, o tome sam već pričao, sjećate se, tad sam imao onaj problem kada uključim napajanje neko eksterno za kameru, da mikrofon ponekad malo poblesavi i ne radi kako treba. Ja sam taj dan za kameru koristio napajanje iz ovog USB porta u skuteru i taj deo je bio ok, znači napajanje je radilo kako treba, kamera nije ostala bez baterije, bez struje, uspjela je da snimi ceo put do Deliblatske peščare i nazad, ali ono što je bio problem je snimanje zvuka. Jer sa tim eksternim napajanjem koji ide u ovaj media mod, mikrofon koji također ide u media mod počne da baguje, počne da pravi probleme i onda jednostavno u odlasku uopšte mi ovaj eksterni mikrofon nije funkcionisao, nego je bio sniman samo zvuk sa internog ugrađenog mikrofona u GoPro kameri. I u tom snimku u odlasku od Beograda do Deliblatske peščare jedino što se čulo je zvuk motora, zvuk vetra i to je to. Sad, taj snimak bi možda mogao da bude delimično upotrebljiv. Ja bih mogao da ga pustim, da kažem da sam namjerno tako snimao, da sam hteo namjerno da vi čujete samo zvuk motora i to, da eventualno ubacim neki svoj glas preko toga da prokomentarišem neke zanimljive delove, da negdje ubacim neku muziku i da to kažemo da je neki snimak koji može da ide na YouTube. Ajde, to bih nekako i mogao da podnesem. Međutim, u povratku bilo je još gore. Nije snimljeno apsolutno ništa od zvuka. Potpuna tišina, znači mrtvo potpuno. Nije bio sniman zvuk ni sa ovog ugrađenog mikrofona na kameri, ni sa ovog mikrofona koji ide u kacigu. I onda jednostavno šta da radim sa takvim snimkom gdje se apsolutno ništa ne čuje, ništa. Znači nije bilo izvodljivo da bilo šta pametno napravimo toga. I jednostavno odlučio sam da ništa od toga ne kačim na YouTube, da obrišem samo te snimke da mi ne zauzimaju mesto. I odlučio sam da ću da ponovim vožnju do Deliblatske peščare kad budem obezbedio provereno rješenje za napajanje kamere i za snimanje zvuka. To se u međuvremenu dogodilo, kao što već znate ukoliko me pratite redovno. I evo, kao što sam i obećao samom sebi, jer vi to niste ni čuli, kao što sam obećao, ponovio sam vožnju i da vam kažem, uživao sam u njoj, a nadam se i vi. Policija pored puta. Oni mene ne vide od kamiona, ali ja njih vidim. Jako lep deo puta za radarsku kontrolu. Da. Samo što ovi nemaju radar, nego gledaju ko pretiče preko štrafiranih površina ili tako nešto. A verujem da to ljudi ovdje rade. Bar me je preko pune linije pretekao onaj jedan sa Škodom Oktavijom u prethodnom snimku. Šta da se radi? Ovdje sad idemo levo. Mala gužva. Pokušavam da pustim ovog s kamionom da prođe jer on ide desno. Ja idem levo.
pa da ne smetam čoveku da može da se provuče i on malo. Zašto bih se ja jedini provlačio kroz gužvu na semaforu? Ups, ulje na putu. Nema voza. Niko ne ide kroz crveno. Sjajno. Da, još jedna jako dobra investicija koju sam napravio je rezervna baterija za Insta360, jer mi se ona jedna istrošila tačno negde kad sam stigao do Deliblatske peščare u odlasku. I onda taman sam imao još jednu ovu rezervnu da ubacim, da bih imao da snimam sad i u povratku. Što je sjajno. Opet kažem, nije kao da je nešto previše zanimljivo da vi gledate mene dok vozim, ali što da ne malo da promenimo povremeno ugao kamere, možda malo nešto okolo da snimimo što ova kamera nije uspela ili ja jednostavno nisam video na vreme pa se nisam okrenuo ili fizički nije bilo izvodljivo da snimim. Imam jednu jedinu zamerku na ovaj Sim Joyride, a to je što nema malo više, bukvalno 20 cm više prostora da se ispruže noge na ovoj kosoj površini, što malo nije nekako izbačenije, udaljenije, ne znam kako da kažem to, kako da opišem. Mislim, nije to nikakva greška na skuteru, on je napravljen tako, ja sam seo na njega, probao ga pre kupovine. Ovo je ono što sam ja odabrao da kupim, ali što ga duže vozim, pogotovo na ove duže relacije, sve više primećujem da mi tako nešto fali, da malo ispružim noge. Kad sam već visok 190, samo da ne bude zabude, ne bih ja voleo da sam niži. Ali dobro, mogao sam da dam 2000 evra više pa da kupim skuter koji mi to obezbeđuje. Ali to već ne bi bio opravdan trošak, tako da ne. Dobro, nisam očekivao ovoliku gužvu iz Pančeva ka Beogradu. Ipak je prošlo 9 sati i ja računam ko je hteo da ode u Beograd već je otišao. Ali možda su na to računali svi ovi ljudi koji su čekali da odu, svi oni koji idu na posao, pa da onda oni krenu nekim svojim poslovima. Ovdje je baš zasmrdelo. Ne znam šta je ovo. Ne prepoznajem ovaj miris, da li je od rafinerije ili od nečeg drugog, ali je baš je pih. To je jedna od stvari koje preko snimka ne mogu da vam dočaram. I dalje radovi na putu. Radilo se i kad smo išli na Burek u Pančevo. Radi se i dalje, samo su malo pomerili. A dobro, samo je ovaj deo. 100 km od polaska jutros. Skuter se lepo ponaša, ja se osjećam super. Lepo mi je, udobno mi je. Nije mi hladno. Dan je prelep za vožnju, stvarno. Vedro, sunčano, a nije vrućina. Da je ovako cele godine. Ne mora da bude ovako, ali da ne bude onih 50 stepeni. Može da bude 25, 26, ajde 30 u redu, ali ako ne moram da idem na posao nakon vožnje jer bih se već oznojio. Znači, igram loto, dobijem par miliona evra, ne moram da radim do kraja života, mogu samo da se vozim i preselim se u neke predele gdje je preko cele godine temperatura oko 20-25 stepeni, a nema padavina, sunčano je, to je to. Plan napravljen, sve smo se dogovorili. Ako znate za neku takvu opciju, javite mi. Ako znate koji brojevi će biti izvučeni na loto u sljedećem izvlačenju, javite mi to. Možete u privatnoj poruci, ne morate u komentarima, da čisto ne pravimo probleme. Da i dalje bude sve regularno. I sve smo se dogovorili, sve super. Kao što rekoh, imam ja ideje, ali sva sreća nema ko da me sluša. Male neravnine na putu. Zato ćemo sad malo da vozimo levom trakom, koliko god to ne bilo po propisima. Dovoljno mi je bilo truckanja i trešenja skutera po pesku i po onim zemljanim putevima. Sad malo da ga malo sačuvamo koliko možemo. I ostaćemo u levoj traci jer uskoro nailazimo na spajanje sa onim starim putem od Pančeva.
gdje ljudi prilično brzo voze i prilično se, kako bih rekao, energično i žustro uključuju na ovaj glavni put i onda da mi njima ne smetamo, da oni mogu da se lepo uključe u desnu traku, a i ova leva je i dalje kvalitetnija, tako da ćemo i zbog toga ostati još malo u njoj. I sad ćemo da se već polako vratimo i da vodimo računa o ograničenju brzine, jer je policija ispred nas. I policija vozi preko ograničenja, ali u stvari ne vozi. 86, to je po GPS-u negdje oko 80, 78, 9, tako da je to potpuno prihvatljivo. Baterija na telefonu mi je na 46%, jer mi je konstantno uključena navigacija i mobilni internet, tako da bih možda to mogao da isključim sad već polako. Možda bih mogao čak i da ubacim telefon ovdje u ovu pregradu i da ga stavim na punjač. Da se malo dopunim, a da napunit ću ga na poslu. Ajde, ono što mogu sada uradim je samo na kratko da, ops, a što isključi, da li imaš malo mozga? Da isključim navigaciju, ops, zeleno. Da isključim navigaciju, a na sljedećem stajanju ću da isključim i GPS, jer mi ne treba više. Sad već znam gdje sam, znam kuda idem. Kao i prošli put kad sam se vraćao iz Pančeva, kad sam išao po onaj burek, nemam pojma kuda da dođem do posla, plan mi je ponovo da, u stvari voleo bih da idem na Terazijski tunel i na Brankov most, ali je pitanje da li ću to uspjeti da uradim, jer je tamo bila zatvorena ona jedna ulica zbog nekih radova ili zbog nečega, nemam pojma. Sad ću ja samo malo da ne budem u mrtvom uglu ovom kamiončiću. Tako. Sad sam u mrtvom uglu u ovom Audiju. A ako bih to izbjegao, bio bih previše blizu policiji. Pa ako oni zakoče naglo, to se ne bi lepo završilo. Samo da isključim ja i ekran na telefonu, da džabe ne troši bateriju. To je to. Da sačuvamo bateriju koliko god možemo. Prva sljedeća investicija koju imam u planu za ovaj skuter je dodatni USB port za punjenje telefona, kamera i svega ostalog. I video sam da postoje neki portovi koji bukvalno mogu da se zakače ovako na ovu šipku ili na korman. Tu će onda samo malo biti posla oko instalacije i oko kablova i oko povezivanja. To isto nikad do sad nisam radio, tako da tu moram da se malo edukujem i da proverim kako se to povezuje, da ne ide direktno na akumulator, nego da ide na ono, kako se to kaže, iza brave, znači na neki priključak, neki kabel, neki osigurač, šta već, koji će da ima struju samo kad je skuter uključen, kada radi, da bih izbjegao da mi izvuče akumulator. Ali dobro, to ću u nekom trenutku uraditi, nije ništa to u planu u narednih par dana, nego nekad, ne znam. Prvo da nađem odgovarajući taj priključak, da vidim koliko to košta uopšte, da se onda detaljno informišem o tome kako se to tačno povezuje i instalira. Ono što je sigurno je da ću morati da skidam maske od skutera, čemu se ni malo ne radujem, ali dobro, ajde, i to mora jednom da se uradi. Moram da odrastem, moram da naučim neke stvari i onda ću da vidim kad budem imao dovoljno te pripreme iza sebe, onda ću da se upustim u taj poduhvat. Znate šta? Sad nešto razmišljam. Idemo desno. Nećemo mi ni na Brankov most, ni na Gazelu, ni bilo šta slično, nego ćemo da idemo ovom obilaznicom ili brzom saobraćajnicom ili kako god da se to zove, pored Ovče. Malo je duži put, ali dosta brži. Onda ćemo da idemo preko Pupinovog mosta, da uđemo u Zemun. Ovo je traka za desno, nju nećemo. Znači ulazimo u Zemun i onda ćemo kroz Zemun da se probijemo do Novog Beograda, do firme.
Ja mislim da je to potpuno ok varijanta, a i nisam odavno ovuda vozio, pa malo da snimimo i taj deo. Samo da vidimo sad ovako dok je tamo crveno, da isključim ja GPS, tako, da poisključujem sve ove aplikacije, tako, super. Ova kamera radi i dalje, ova kamera radi i dalje, snimanje zvuka verovatno radi, ne mogu sad da gledam. Ako ni sad nije uspelo snimanje zvuka, to je neki znak da vam nije suđeno da gledate vožnju do Deliblatske Peščare i nazad. Ali ako nije uspelo snimanje zvuka, ja ću i treći put da se vozim, i četvrti, i peti, i deseti, i tako sve dok ne budem uspeo da snimim ono što želim. Pa da vidimo. Dovoljno sam lud i dovoljno sam uporan i dovoljno uživam u vožnji da mi to nije problem. Ajmo da uđemo mi ovamo u desnu traku koju iz meni neobjašnjivih razloga niko ne koristi, osim kamiona. Znači evo, ja vozim 85, 90 skoro. Koji je problem da vozim desnom trakom? Ok, nailazim na kamion, retrovizor, levi migavac, pređem u srednju traku. Kad završim sa preticanjem, retrovizor, migavac, vratim se u desnu traku, nastavim da vozim brže od ovog koji je u srednjoj traci. Ovo sad verovatno nije po propisu što ja njega pretičem sa desne strane, ali kao što rekoh, ne vidim koji je razlog da ljudi ne voze desnom trakom. Isto tako na onom delu puta od one nove obilaznice, pa negde od blizu Surčina pa do Novog Beograda, isto što ide ovako po 3 trake. Niko, evo pogledajte ispred mene, svi voze krajnjom levom i srednjom trakom. Niko ne vozi desnom. Šta, koji je problem, šta fali ovoj desnoj traci, mislim. Nema drugo ograničenje, isti je asfalt, sve je isto, ne vidim apsolutno nikakve probleme. Ok, na ovom jednom delu puta je bio malo lošiji asfalt, ali to je to. Evo, sad je ponovo potpuno normalan. Tako da stvarno ne vidim u čemu je problem. A da vam kažem jednu stvar, ja vozim 90, ovi kamioni uopšte nisu spori. Gledajte sad ovo. Evo ga jedan u levoj traci. Evo ga jedan u srednjoj koji je bio, to je onaj što je bio iza mene, što sam ga ja pretekao pre par minuta. Tako da ni kamioni nisu problem. Oni voze mnogo brže nego što se to očekuje od njih. Evo ovdje je srednja traka u mnogo lošijem stanju, recimo, nego ova desna. Čekaj sad, ova traka će sada bude samo za desno, dobro, ok, sad ćemo da idemo u ovu. Idemo još jednom levo. Nego dosta o tome, kako ste vi? Šta kažete na ove vožnje i na ove avanture? Znate šta mi je žao? Žao mi je što dok sam imao Mustanga, što nisam sa njim otišao do Deliblatske Peščare, to bi bila avantura. I to me živo zanima, kako bi se on ponašao tamo u onom pesku. Morao bih da nosim sa sobom jedno 10 litara goriva, najvjerovatnije. Ali dobro, osim toga, ja mislim da bi to bio doživljaj najveći do sad, otkad ja vozim. Sad ja neću da ga pretičem sa desne strane. Ali vozim 90, ne treba mi više od ovoga. Ali malo je bez veze. Da, moramo još jednu stvar samo da pomenemo ovdje, a to je da je Sim potrošio jednu crtu goriva, još uvek druga crta nije nestala. 120 km sam prešao od jutros, bilo je tu i gradske vožnje, nije sve bilo u ovom režimu u kome sad vozim. To je također još jedna stvar za jako veliku pohvalu kod Joyrida, kako njegova potrošnja na otvorenom putu. Inače imam neku aplikaciju gdje evidentiram svako sipanje goriva, kilometražu, i onda on računa potrošnju i to. I potrošnja u zavisnosti od režima u kojem vozim i vjerovatno od temperature i od svega, potrošnja se kreće od nekih
3,2, 3,1, čini mi se da mi je to bila apsolutno minimalna i to je bila potrošnja, ja mislim, onaj dan kad sam išao do Rudnika i nazad. Čini mi se da sam tad sipao gorivo kad sam se vratio i da je toliko bilo izmjereno, ali to je bila Ibarska magistrala 80-90, ovako, bukvalno ovaj režim cijelim putem. Sad samo, izvinjam se, malo moram da ubrzam da se ubacim ispred ovog kamiona, jer ovdje moramo pravo, a ne desno. Dakle, bila je ta potrošnja oko 3.1, 3.2, tako nešto. A najveća koju je izmerio je bila oko 3.9, 3.88, tako nekako. To je bilo preko zime, kad je bilo jako hladno na polju. Kad sam ja vozio, na poslu sam bio u nekoj gužvi i uopšte nisam imao vremena ni za kakve jutarnje vožnje. I svakog jutra sam vozio samo od kuće do posla i popodne od posla do kuće. Na jako niskoj temperaturi, u onom najgorem gradskom režimu, u najgorem špicu, gdje skuter ne stigne vjerovatno ni da se zagreje do neke normalne temperature. I to ga je stvarno ubijalo kad je potrošnja u pitanju, to ga je uništavalo. Tako da to je bio neslavan rekord, najveća potrošnja koja je do sad bila izmjerena, ali kažem, ovako u nekim relativno normalnim režimima vožnje na otvorenom ili nekom, kako da kažem, poluotvorenom putu, ispod 3,5 bez problema. Na njegovih 300, ajde nepunih 300 kubika, i za ove performanse koje dobijam, sasvim prihvatljivo, nemam nikakve zamjerke. Što se kaže, troši kao bicikl. Ajde, što ja pretičem desnom trakom, nego što šleper ide desnom trakom i hoće da pretiče. Sad je zbog autobusa morao da se prebaci iza mene u ovu srednju traku. Sad će vjerovatno ponovo da ode u desnu, tako da ja ne planiram da nešto ubrzavam posebno, tako da će se ja držati i ove srednje trake i dalje, čisto da njemu omogućim da desnom trakom pretekne ukoliko to želi. Sad mi se malo previše nabio i približio. Sad ne može do kombija da pretekne ništa, ajde da mu ponovo napravimo mjesta. Ja malo levo da bi on mogao ponovo desno da se provuče i da krene u preticanje. A da opet u desnoj traci ima neki kamion koji ide dosta sporije, tako da on vjerovatno to neće uraditi. Sad radim ono što sam govorio da neću nikada radim. Prilagođavam svoju vožnju ovima što su iza mene i ja se ovdje ubih pomerajući se i ubrzavajući i usporavajući, da bi neko iza mene kome se žuri mogao da vozi onako kako on hoće. Evo ga, sad je konačno ušao u levu traku i sad može da me pretekne normalno. I mene i sve ove ostale. Baš mi je nabio pritisak čovjek. A ja vozim mnogo blizu ovom kamiončiću. To mi baš i nije pametno. Sad je i ova srednja traka u dosta lošem stanju. Da, inače ovaj držač za Insta kameru je privremeno rješenje. Ne sviđa mi se kako ovo stoji i kako je namontirano ovako kad je stegnuto oko ove gume. A danas bi trebalo da mi stigne drugi nosač koji se malo drugačije montira, bar koliko sam ja video na slikama, i koji će malo stabilnije stajati, nadam se. Ovo mi je samo privremeno rješenje, čisto eto zbog ove vožnje do Deliblatske peščare, da imam, da mogu da uključim i ovu Insta kameru, da mogu malo da snimam i iz tog ugla. Sad ja razmišljam nešto. Nakon mosta, da li ići pravo, da li ići levo. To jest, da li da idem pravo pa da se uključim na gazelu, koja pre gazela, šta lupam, ne na gazelu, nego na autoput. Pa onda da idem autoputem do arene, ili da idem levo, pa da idem kroz Zemun, nemam pojma. Upašću u gužvu i ovako i onako.
Sad kroz Zemun vjerovatno neće biti toliko strašno, pošto je već 9:30 i već je trebalo bi da je prošlo ono najgore. Ovi skreću levo, pa su malo napravili ovdje zastoj. Mi idemo pravo. Idemo pravo, pa kako bude. Možda to i nije bila pametna odluka, ali saznaćemo uskoro. A i dobro, mnogo sam brže otišao i vratio se nego što sam to planirao. Tako da imam malo vremena, čak i da se zaglavim negdje u nekoj gužvi i da ne mogu da se isprovlačim i da ubrzam. Nije strašno. Bila je lepa vožnja, bilo je jako lepo jutro. Evo, druga crta goriva je upravo otišla, 130 km. Zadovoljavajuće. Jako zadovoljavajuće. Kakav osjećaj, ljudi moji, kakav osjećaj kad samo prođem ovako pored pumpe nakon 130 km. A i dalje pamtim Mustanga, i dalje pamtim one avanture i one kalkulacije sa gorivom. Znate šta? Zašto bih ja ovdje stajao? Koliko je, kako se to kaže, bilo avantura i kalkulacija i koliko je to bilo, kako se to kaže, izazovno, jel da? Planirati potrošnju, planirati sipanje goriva. A gdje će stati levo? Zašto idemo? Aha, zato što ovdje svi ovi idu levo, pa okej. Ne gledaju taj telefon. Vidim te u retrovizoru šta radiš. Sad bih ja malo da se ovdje provučem ako mogu. Hvala lepo. To je to, nećemo više. Nećemo da budemo previše bezobrazni, samo malo. Kamera snima i dalje, GoPro. Insta izgleda da više ne snima. Izgleda da se isključio. Tako da, za divno čudo, vjerovatno zato što je na ovoj rezervnoj zamenskoj bateriji, nije originalna. Iako je bila puna, eto, nije uspjela da izdrži isto koliko i ona koja je baš koja je baš fabrička, da kažem. Idemo desno. Poštaćemo ovdje na autoput. Koliko je ovo glupo urađeno, ovo uključenje, isključenje. I oni koji sa autoputa hoće da idu tamo u onu traku i oni koji s te trake hoće da idu ovamo na autoput moraju preko ove dve trake da pređu, gdje uvek ima saobraćaja, uvek ljudi voze 80-90 i tu je onda stvarno bitno imati jako dobre živce i jako dobro proceniti kad možeš da kreneš i da pređeš. Pod pretpostavkom da te niko neće pustiti, a verovatno niko neće. Jer nije ni bezbedno dok svi drugi voze 80-90 da ti sad staneš i da pustiš nekoga. Okej, ulazimo na autoput i polako idemo ka Beogradu, ka ulazu u Beograd. Ovdje ćemo možda sada da snimimo i par zanimljivosti kao što je vožnja zaustavnom trakom, što ljudi jako vole da rade na ovom delu autoputa. Ostanite sa nama i vidjet ćemo šta se dešava. Sad dobro, nije toliko velika gužva i vozimo prilično brzo, tako da nema stvarno potrebe, nema nekih zastoja pa da kažeš ajde razumem čoveka, žuri mu se, mora da obiđe zaustavnom. Mislim, ne razumem, nema opravdanja. Ajde, uključi se ti ako hoćeš da ti napravi mesto, pa ću da se ja vratim. Dobro je da se ovaj kamion pomerio, da imam lep kadar sad, da se lepo vidi i Genex kula. Prilično lepa slika kad se ulazi u Beograd s ove strane. Palo mi je na pamet da sad negdje stanem da sipam gorivo čisto da vidim kolika je bila potrošnja, ali iskreno mrzi me. A po nekoj mojoj procjeni ispod 3,5 litra sigurno. Ja čak procenjujem da je negdje oko 3,2, tako nešto.
jednostavno nema razloga da bude iznad toga jer takav je bio režim vožnje, osim malo one jutarnje gužve po Beogradu kad sam kretao i malo tamo kroz Pančevo, onih par semafora, sve drugo je bio otvoren put 80-90 na sat, kao što već rekoh, idealan režim za joyride-a i za njegovu potrošnju. Ne može bolje od toga. Teška srca, se odvajam desno i idem prema svojoj firmi. Verujte mi, vozio bih se još 5 sati bez pauze i ne bi mi bio nikakav problem. Idemo na ovo drugo isključenje. Samo da prođemo sve ove uništene delove asfalta i da nađemo najmanje uništen deo kuda možemo da se provučemo. To je inače ono što se zove idealna putanja kod vožnje motora. U Beogradu idealna putanja je ona gdje ima najmanje rupa i najmanje neravnina svih vrsta. Gdje ćeš ti pravo? I ovo je traka za levo, vidi kako su to pametno uradili, da. Dobro, da vidimo i nešto pametno se uradi na našim putevima. Ovo pravo je zatvoreno, ova ulica, zbog nekih radova već duže vreme. Ovo gdje se sad nalazimo je inače traka za pravo, ali pošto pravo nema gdje, stavili su ove privremene žute oznake da je i ovo traka za levo, kao i ova pored nas, koja je inače za levo, što je jako pametno urađeno. Sad samo je pitanje da li ovi koji su stvarno u traci za levo, da li su vidjeli i da li očekuju da ćemo mi odavde levo skrenuti i da li će oni skrenuti u krajnju levu traku kako bi nama srednja traka ostala slobodna, da tu ne bude nekih neprijatnih situacija. Vidjet ćemo. Ali dobro, imamo 3 automobila ispred. Kuda idu oni, tuda ću i ja. Ajde čoveče. Svi ovdje idu desno, ja ću pravo, pa onda na sljedećoj raskrsnici desno. Jednostavnije mi je. Ups, sorry. I to je to, ljudi. Završavamo i ovu prelepu vožnju. Nemam stvarno drugu reč kojom bih ovo opisao. Cijelo ovo jutro, cijela ova vožnja do Deliblatske peščare i nazad. Stvarno sjajno, stvarno bez ikakvih problema, bez ikakvih zamerki, bez ikakvih neprijatnosti. Sim se pokazao super, kao i u većini slučajeva. Šta sad? Možeš ti prvi. Sim se, kažem, pokazao odlično. Jako udobno, evo 140 km od jutros. Ja osjećam da bih još ovoliko mogao, sigurno, bez pauze. Što se goriva tiče, također bih mogao još ovoliko bez pauze. Temperatura, sve ostalo, mislim, stvarno nema šta se kaže. Sad ovi su ovdje stali, ja nemam gdje da prođem. Ništa, sad ćemo da iskombinujemo malo drugačije to. Idemo ovuda. Da malo napravimo zaobilaznu putanju neku. To je to. I to bi bilo to. Parkiramo, završavamo, gasimo i ja vas pozdravljam. Ova kamera, nažalost, više ne radi. Nema veze. Evo, vidimo se ovdje u retrovizoru. Pozdravljam vas. Hvala vam što ste bili sa mnom u ove 2 vožnje. Vidimo se mi narednog petka i to ponovo, ako se moji planovi ostvare, u jednoj malo dužoj vožnji do lokacije do koje do sad nisam vozio. Ostanite sa mnom i vidjet ćete o čemu se radi i gdje to idemo. Ajde, čao!